Nastavljamo Beogradske priče nakon najnovijih vesti i pomenuli smo da ćemo govoriti o tradicionalnoj trci uz Beograđanku, nekako, dakle, jedan od simbola svakako ovoga grada. U nedelju od 10 časova, dakle, i tada je zakazan start. Šta nas sve očekuje? Ko će učestvovati i kako izgledaju planovi za ovu godišnju trku? Reći će nam gospodin Aleksandar Simić, koji je sa mnom u studiju emisije za Beograd. Dobrodošao. Dobro, bolje sam. 10 časova, dakle, to je 31. april. 30. april. 30. Nedelja, da. 30. april. Nema 31 dan, izvinjavam se. 30. april. 30. po redu. Jubilarna. Trka jubilarna. Trka, dakle, u stepeništu je Palate Beograd. I ove godine, kao i prethodnih, trčaće i vatrogasci, i zatim muška konkurencija, ženska konkurencija, veterani, veteranke. Zaista očekujem veliki broj učesnika i možda još kvalitetniju trku i u organizacijom i takvičarskom smislu u odnosu na prethodnu godinu. Dakle, 30 godina traje ova tradicija i u kojoj meri se trka menjala, pa hajde da kažem u odnosu na neke godine dok to nisi pratio, ajde, od trenutka kada si počeo da pratiš ovu trku, šta ste ubacivali kao novine, koliko su se ljudi alarmirali, Beograđani? Pa pre više od 30 godina kada je trka nastala, u principu tada se te prve godine više šetalo do cilja u stepenište, nije imala trka, tako kažem, taj neki jači intenzitet i takmičarski naboj. Dragan Marković, tadašnji direktor Studija B, i Duško Radović su, s obzirom na Dragan Marković, često išao stepeništem do vrha Beograđanke, su došli na ideju naprave takvu trku. Kasnije Đoka Vještica ovoj trci dao sadašnji oblik i izgled i trka se održava, da tako kažem, po uzoru na najveće svetske metropole. Jer tada, kada je nastala trka uz Beograđanku, samo se trčalo u Empire State Building u Njujorku. Kasnije su veliki broj gradova u svetu je uveo trčanje u stepenice, tako da eto i možemo se ponosimo da je jedna od najstarijih trka u stepeništu upravo trka uz Beograđanku. Evo, mi sada vidimo i delić atmosfere, svakako, dakle, i ove godine će biti veoma intenzivno. Putovao si u Ameriku i tamo si prisustvovao, dakle, upravo trci koju si pomenuo. Postoji li mogućnost poređenja, dakle, nas sa Amerikancima i gde smo po pitanju organizacije? Pa možemo se poredimo, naravno, zašto da ne, samo što je ta trka uz Empire State Building i drugačije koncipirana, tamo svi zajedno startuju. Dakle, gužva se velika napravi, svi startuju zajedno, nekih stotinak metara je hol u Empire State Buildingu, tako da se tu malo napravi, da se pročisti. Da, ali u tih prvih 100 metara oni najbrži ranije uđu, tako da nema velike gužve na samim vratima od stepeništa. Kod nas su uslovi takvi da ne mogu svi zajedno startuju, već jedan po jedan takmičar na svaki minut startuju i onda se gleda ko ostvari najbolje vreme. Vatrogasci, koji takođe od pre 7 godina učestvuju u trci uz Beograđanku, daju posebnu atrakciju ovoj trci, a oni trču u paru, po dvojice. Da, vidjet ćemo i ove godine. Mi i ove godine moramo nekako da apelujemo na ljude koji nisu baš najboljeg zdravstvenog stanja da se ne prijavljuju i da, dakle, ipak vi imate uvek i određene lekarske ekipe koji su sa vama. Lekarske ekipe su uvek tu i to je obaveza na kraju krajeva. Ništa se ne prepušta slučaju. Svi takmičari mogu da budu pregledani pre same trke. Oni najspremniji, naravno, se pozivaju da učestvuju. Kada govorimo o prijavama, prijave će se obavljati na samom startu, dakle nekih pola sata pre starta. Vatrogasci će startovati u 10 sati, prijave su znači do 9.45. Zatim seniori startuju u 11 časova, u 11 sati, prijave su do 10.30. Nakon toga devojke i na kraju veterani. Ono što je takođe treba napomenuti jeste da smo za ovo 30. jubilarno izdanje u saradnji sa našim partnerima i sponzorima obezbedili zaista vredne nagrade. Reč je o sportskoj opremi i vrhunskoj, tako da još jedan razlog više da se takmiče i prijave. Još jedna motivacija više. Dakle, do 9.45 su prijave u nedelju. Za vatrogasce, a za ove ostale mogu do 10.30. Super, rekli smo. Dakle, nedelja 30. i probajte, vidite ko može, ko sme. Važno je učestvovati, možemo i tako da kažemo. Važno je učestvovati, naravno, i dobrodošli su i svi rekreativci u ovoj trci. Dakle, nije samo
Trka nije samo namenjena profesionalnim atletičarima, članovima atletskih klubova, već i rekreativcima. Naravno da još jednom apelujem da samo oni koji su spremni dođu i učestvuju u Trci uz Beograd. Za sam kraj ovog razgovora, je li teško održati ovakvu tradiciju 30 godina trajanja jedne trke i nekako, dakle, boriti se da ona svake godine ponovo živi u ovom gradu? Pa, zadovoljstvo je takve stvari organizovati, naravno, i kada je tradicija duga 30 godina, to ide samo od sebe i naravno, još onda se zahvalimo, naravno, i pokroviteljima, to su Sekretarijat za sport i omladinu grada Beograda i Ministarstvo omladine i sporta, koji su, naravno, prepoznali značaj jedne ovakve manifestacije i nema sumnje da će se i u narednim godinima trčati uz Palatu Beograda. Dakle, podrška je tu. Hvala puno.